okviru međusobne posete poljoprivrednika predsednici Udruženja iz Deževe danas su posetili svoje kolege u Požegi i Belim Vodama. Ovi susreti ocenjuju se kao korisni za bolji rad poljoprivrednika, jer osim što se upoznaju, poljoprivrednici na terenu razmenjuju iskustva u proizvodnji svojih proizvoda. Današnja poseta je počela najpre od imanja predsednika Udruženja poljoprivrednika Bele Vode Idrisa Latifovića. Poljoprivrednici iz Deževe su došli da posete 8 gazdinstava u ovom selu. Latifović kaže da su poljoprivrednici ovog kraja zadovoljni te da im je pomoć koja im se dodeljuje od velikog značaja. Posebna mehanizacija i oprema koja je donirana udruženju koriste svi članovi. Pre svega hoću da se zahvalim gradskoj upravi jer dobili smo mnogo. Prvo smo dobili mehanizaciju koju nismo imali, a koriste mnogo ljudi. Drugo, dobili smo muzilice najsavremenije, znači za mužu krava, čobanice za čuvanje stoke i mnogo tog. Pomenuo sam da je tu bilo i creva za dovod vode i naslona žice za malinjake i malina i znači svega. Ovaj skup u Belim Vodama podržala i ovdašnja mesna zajednica. Ja sam, kao predstavnik mesne zajednice, prijatno iznenađen ovakvim skupom, posetom susednih sela, ljudi iz uprave, iz Unije poljoprivrednika koji su nas danas posetili. Ovo je stvarno značajno za sve poljoprivrednike u mesnoj zajednici Bele Vode i nadam se da ćemo se truditi i pomagati što budemo više mogli. Organizatori su zadovoljni jučerašnjim i današnjim susretima poljoprivrednika gde se odazvao veliki broj članova poljoprivrednih centara. Danas smo obišli poljoprivredni centar u Požegi i Belim Vodama. Sa poljoprivrednicima smo razgovarali o njihovim problemima, o njihovim potrebama, tako da sa lica mesta direktno saznajemo šta je ono što je njima potrebno, da ne bi mi iz kancelarije odlučivali šta je ono što je njima potrebno. Oni su veoma zadovoljni, kao što ste mogli da vidite, bio je veliki odziv i očekujemo u buduće dobru saradnju sa njima. Kao što znate, lokalna samouprava je predvidjela i ove godine puno sredstava za razvoj poljoprivrede. Obišli smo poljoprivrednu mehanizaciju i obišli smo 4 poljoprivrednika stočara koji su dobili muzne aparate i koji imaju svoja goveda da se vidi kako se i šta radi. Sada se nalazimo u Belim Vodama, ovde smo obišli celokupnu poljoprivrednu mehanizaciju. Ovo je jedno od najuspešnijih udruženja u stočarstvu, oni su dobili 11 muzilica i danas ćemo obići 8 poljoprivrednika koji su dobili muzilice, ta 3 ćemo negde drugi put. Razmenili smo mišljenje i potrebe, šta je to potrebno poljoprivrednicama za narednu godinu, obavestili ih o promjeni pravilnika za stočarstvo po kome imaju pravo na sitnu poljoprivrednu opremu i mehanizaciju. Prema rasporedu poseta, poljoprivrednici će sutra posećivati gazdinstva prema lukarima.